A vlada Srbije danas je dobila još jednog eksperta na tehničkom fakultetu u Čačku. Danas je magistrirao ministar za kapitalne investicije Velimir Ilić. Vidio sam ovde neke koji me stalno napadaju, a posebno mi je interesantno da ste vi došli. Što je, da li ima nešto pozitivno u mom životu što ćete vi prihvatiti, nešto normalno? Samo odbrana magistarskog rada protekla u 40-minutnom izlaganju do večerašnjeg diplomiranog inženjera Velimira Ilića, koji su pratili grafikoni sa laptopa, što je naročito oduševilo tročlanu komisiju. Kada je reč o komisiji, ono što bode oči je njihova stranačka opredeljenost. Naime, profesor Jaroslav Živinić je, pored toga što je predsednik upravnog odbora EPS-a i član Nove Srbije, akademik i profesor Ljubiša Popić takođe je član Nove Srbije, kao i profesor Branko Vasić. Interesantno je da s ovim podacima nije upoznat i sam kandidat. Ko je u komisiji, to odlučuje nastavno-naučno veće. Ja ne postavljam komisiju, niti bira. Nastavno-naučno veće koje je pregledalo, uzelo sve primjedbe, analiziralo, rad i odredilo komisiju. Da li je neko iz Nove Srbije, verujte, ne znam, i prvi put neke ljude ovde u sali sam video i zatim te jako je glupo komentarisati. Iako je do samog kraja odbrane magistarskog rada bilo sve u najboljem redu, ipak je na kraju došlo do negodovanja iz publike. Ko će vam napare kad smo repovi toliko šuplji da bi sve uzeli? Znate, ne može biti ovako, ovo je meni trava. Ja ga razumem, on je dobar profesor, dobar čovjek, koji je to igrom slučaja je se razboleo od svoju penziju i on tako dođe, dovedu ga kad treba da nešto pita, da nešto omalovaži i tako dalje. Šta ćete, ima na svakakvih. Na kraju komisija je ocenila ministrov magistarski rad kao izuzetan, a na takav zaključak su došli nakon što su se povukli u drugu prostoriju da bi, kako su rekli, još jednom ozbiljno razmotrili njegovo izlaganje. Ovo kad smo rekli da se komisija povukla i posle većanja, komisija je potrebna čestitati. Jedan miski, ima zapustila, pa zato sam malo kasnije. Interesantno je da današnje događanje u tehničkom fakultetu nisu želi da komentarišu Ilićeve kolege studenti, jer, kako su nam rekli, ne bi želi da imaju bilo kakvih problema tokom studija.